Ljubiša Stojanović Luis. Rođen sam u Leskovcu. Tata mi je bio nemiran, pa smo se mnogo selili. Morao si da budeš član partije da bi živeo dobro, a moji roditelji nisu bili članovi partije. Nismo imali igračke kao druga deca, ali smo ih pravili od drveta, jer se otac bavio drvetom. Imao sam izvanredne roditelje, koje sam uvek slušao. Muzičke korene nosim po majčinoj liniji, izvanredno je pevala, dok je ujak izuzetno dobro svirao harmoniku i pevao, a ja sam to spojio. Ujak je imao gramofon i ploče sa američkim izvođačima, a ja sam ih imitirao. Nadimak Luis dobio sam u 9. godini zbog svojih uspešnih imitacija Luisa Armstronga. Završio sam srednju muzičku školu u Nišu i muzički fakultet u Beogradu. Među prvima sam kombinovao džez sa folklorom. Moj prvi album bio je Ne kuni me, ne ruži me majko. Sa Flamingosima pobedili smo na Beoviziji sa pesmom Ludi letnji ples. Imao sam koncerte u celoj Evropi. Nastupao sam sa Bobijem Solom, Tomijem Salivenom, a i na festivalima ciganske muzike, proglašen sam za ambasadora univerzalne umetnosti u Italiji. Skitnja je moj porak. Ne predstavlja mi problem da u toku noći ustanem, sednem u kola i odem do Švedske na bilo kuda. Iz tri braka imam 6 dece. U 21. sam dobio sina. Upoznali smo se u Crnoj Gori i odmah počeli da živimo zajedno. Ali ja nisam osoba koja može da se veže za jedno mesto. Razveli smo se, pokušali ponovo godinu dana kasnije, ali nije išlo. Dete je ostalo kod majke. Kada je izbio rat u Sloveniji, ona se ubila. Rekao sam sebi da se više neću ženiti. Pošto sam otišao u Nemačku i stekao državljanstvo te zemlje zbog poslovnog zatišja, prao sam stepenice za 17 maraka. Kada su ponovo krenule svirke, upoznao sam Dubravku sa kojom sam imao 2 dece. I od nje sam se razveo. Upoznao sam Silvanu i sa njom dobio 3 dece. Kum mi je pričao da se u Kairu nose galabije slične onima koje su se nosile ovdje za vreme Nemanjića. Naručio sam nekoliko komada, a pošto su mi se zasviđale, kasnije sam ih šio. Imao sam ih u razno raznim dezenima u više od 80 varijanti. Nosio sam sandale i leti i zimi. Bradu sam uvek imao, a i kilograme. Privatno obična osoba kao i vi, a na sceni sasvim druga, ovenčana nekim oreolom. Od života nikada nisam imao preterana očekivanja, svemu sam pristupao s lakoćom. Verujem da svako može da bude srećan, samo treba da veruje. Malo je ljudi kojima je sve potaman. Voleo sam život, nažalost poginuo sam u svojoj 59. godini u saobraćajnoj nesreći kod Feketića.